Raspoloženje kod ljudi ide iz krajnosti u krajnost. To je ono što je na neki način možda i najopasnije. Iz jedne krajnosti da im je više potpuno sve jedno i da ne očekuju da će ništa strašno da se desi, do one druge krajnosti kada se, recimo, situacija na severu potpuno reflektuje na jug i dešavaju se međusobni konflikti. Tako da ni jedan ni drugi slučaj nije dobar, i nadam se da će se konačno urazumeti i poraditi na nekom konstruktivnijem dijalogu, ne bi li došlo što pre do neke deeskalacije.